danas jednom od načina i jednom od vidova pomoći lokalne samouprave u borbi protiv nezaposlenosti, odnosno u borbi da što je moguće više radnih mesta otvorimo za naše sugrađane. Ja želim takođe javno se zahvalim i saradnicima iz Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj koji sprovode ove konkurse, naravno i Nacionalnoj službi za zapošljavanje, naravno i vama, poslodavcima, angažovanim licima, mesnim zajednicama i nevladinim organizacijama koje su aktivno učešće uzeli na konkursima, pre svega za javne radove, a poslodavcima po drugim konkursima koje ima lokalna samouprava. Kao što ste čuli, mi očekujemo uskoro raspisivanje konkursa za podršku sufinansiranja samozapošljavanja. Mi smo kao grad izdvojili 3,2 miliona dinara, a država je sufinansirala ovaj program sa 2,6 miliona dinara. Nivo pomoći će biti od 180.000 dinara za sve nezaposlene, a za neke te kategorije i veće, dakle 200.000 dinara za viškove zaposlenih i 220.000 za osobe sa invaliditetom. Dakle, to će biti podrška samozapošljavanju. Ovi programe se inače redovno sprovode godinama unazad u lokalnoj samoupravi. Danas ćemo dodeliti ugovore za one poslodavce koji su već dobili podršku zajedno, kažem, u selekciji i učestvovali Nacionalna služba od lokalne samouprave u vrednosti od 150.000 dinara za svako od 10 teže zapošljivih lica. Angažovano je, oni će biti angažovani kod 7 poslodavaca, a da napomenem da su kategorije za teže zapošljivih lica, na primer, stariji od 50 godina, mlađi od 30 godina i još, imamo još neke kategorije. Prisustvujući ćemo i dodeli ugovora za javne radove, kao što je direktor Nacionalne službe rekao, neke podatke, odobreno je 17 javnih radova ukupne vrednosti 4,9 miliona dinara, na kojima će biti angažovano 49 nezaposlenih lica sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje. Od ovih projekata 5 će se realizovati u gradu, a 12 u selu. I to je još jedan poziv i mesnim zajednicima i nevladnim organizacijama, jer su oni partneri mesnim zajednicama i drugim izvođačima, da uočene probleme u svojim mesnim zajednicama mogu da realizuju našu pomoć angažovanjem lica sa nacionalne službe i sređivanjem takozvane male infrastrukture, na koju mi često ne vidimo dovoljno dobro i na koju nam često ukazuju meštani. Ovo je jedan od instrumenata da to pomognemo.